Ovi zadnji što su na predavanjima, oni su najdosadniji. Jedva čekaju treneri da idu u kući malo kod porodice, kod svoje ekipe i tako dalje, ali nadam se da imate malo koncentracije, da vam je ostalo još malo, da malo, eto, nešto da vam kažem ovako i da vam pokažem nešto ono što sam ja video, što sam radio sa tim igračima i možda će neko nešto da vidi interesantno, pa nešto da mu ostane u glavi, da proba da bude bogatiji za nešto u vezi košarke, kad bude otišao odavde. U svakom slučaju, ja uvek ima tu, ja sam pitao od prilike koji je nivo trenera ovde koji je došao da prati ova predavanja, koju generaciju vode i tako, pa su mi rekli većinom da su to treneri koji rade sa mlađim kategorijama, da ima par trenera koji vode seniore, ali otprilike nešto što je u većini, to su ljudi koji rade i sa mlađim kategorijama, znači ovo predavanje mislim da će baš dosta da koristi vama. Ali ja uvek kad počnem da radim sa bilo kojim igračem, da li je to NBA igrač ili je to neki klinac od nekog mog prijatelja, obično me tako uvate, kad nemam posao, pa ovi moji drugari imaju decu i to, pa daj, molim te, samo nešto mu pokaži. I ajde, ja mu uvek pokažem da ga ne izbegnem i tako, a znam da taj jedan trening nije ništa, ali ajde, da ga ispoštujem. Ali uvek kad krenem da nešto radim, a to možete i vi sa svojim talentovanim igračima ili ne talentovanim, da im objasnite šta je u suštini košarke. Ja uvek pozovem igrača jednog, ajde ti Nemanja dođe ovamo i kažem njemu, najprostije kažem, evo vidi, ja sam u napadu, ti si u odbrani. Dođi Nemanja, sine, ajde. Ajde samo požuri. Ovi ljudi su nestrpljivi. Će ti idu kući. Ja uvek, znači, i njemu sam isto to pokazivao i kažem, evo, gledaj, Nemanja, ja sam u napadu, ti si u odbrani, daj ruku ovako. I sad ja njemu kažem, ja sam u napadu i ja sada ću da odem gore. Ti znaš gde ću da odem, a ne znaš kada ću da odem. I probaj da me uvatiš. Ja to njemu pričam, uradim ovako, on već, znači, pogrešio. Tu sam ga, znači, već isfintirao. Dok ja pričam, ja ovako, on opet pogreši. Onda kažem, aj sad se koncentriši, ja ovako, on opet pogreši. Tako. Znači, on je znao gde ću da odem, nije znao kada ću da odem. Da sad mu kažem, Nemanja, ja sad mogu da odem i gore, mogu da odem i dole. Ja sam u napadu, ti si u odbrani. Ti probaj da mu uvatiš, on je već zakasnio. Ja, znači, pričam s vama, isfintiram ga, on je već zakasnio. I kažem, aj sad se koncentrišem, on je već zakasnio. Gde god odem, je tako. Znači, on je uvek u jednom zaostatku. Pogotovo, znači, odbrana ne zna ni gde će, napad ni kada će da krene. I ako napad ima dovoljnu brzinu, znači, za to ti je potrebna brzina, ti si, znači, uvek u prednosti u odnosu na odbranu. I ako imaš dobar kontakt, znači, dulješ u kontakt, ti si u još većoj prednosti, onda ne može odbrana da se ispravi. I mislim da je to uvek dobro. Ja to uvek pokažem igračima kad počinju da rade sa mnom, onda oni shvate da trebaju da budu brzi i da su u velikoj prednosti i da trebaju da uđu u kontakt. To je, znači, nešto osnovno kad ja počnem da radim sa bilo kojim igračima, da li je NBA, da li je mladi, tako da. Druga stvar koju hoću da im objasnim je da u isto vreme kad loptu driblaš, moraš da razmišljaš o tri stvari. Znači, prva stvar je da razmišljaš da ovaj odbrambeni igrač ti ne uzme tu loptu. Znači, moraš da štitiš tu loptu i da razmišljaš da je on ne uzme. Druga stvar je da moraš da razmišljaš gde su tvoji igrači i gde su odbrambeni igrači da bi mogao da prođeš na određenu stranu koja je slobodna, da ne uđeš u gužvu i da gledaš gde je tvoj napadač kome bi trebalo da dodaš loptu. Znači, to neke tri stvari koje ti moraš u isto vreme da radiš. To znači da je mnogo važno da igrač koji, to vi svi znate i sami, koji dribla loptu, da ne treba da gleda u loptu, nego da treba da se koncentriše na te tri stvari. I onda obično radim neku vežbu u driblingu. Ne volim puno da radim one vežbe sa akrobacijama, tri lopte, pa loptice, pa tri loptice, pa ono, to su vežbe za mene koje su više nešto da kad nešto radiš sa nekim komercijalnim tipom igrača,
znači igrači od kojih uzimaš pare pa sada ih animiraš, pa neke loptice, pa tri lopte, dribla i ovo ono držanje. Mnogo je bolje za mene da se non stop radi ova vežba. Znači on mora da dribla loptu dva visoka driblinga, dva niska driblinga i da radi tri promjene. Prednju promjenu, međunožnu i leđnu, ali u isto vrijeme, znači kad god radi promjenu, da gleda da ovu ruku uvijek mora da postavi, da praktično kad promeni, da uvijek ova ruka bude tu koja će da štiti loptu, koja će da uvijek neko odstojanje u odnosu na odbranu. Znači uvijek kad promeni, on mora tom rukom da radi. Znači ne može da promeni i da ta ruka spada. Ruka mora znači uvijek da radi, da bude tu. Znači on će da radi dva visoka driblinga ili tri sve jedno, pa dva niska, pa će da radi te tri promjene. Kad god promeni, mora da stavi ruku, pa će opet da se podigne dva visoka, dva niska, pa da radi promjenu i uvijek da bude tu ruka. Ajde, probaj to da radiš. A gdje je ruka? Znači ti moraš, ja sam ovdje u odbrani, ti moraš da čuješ da pipneš ovu moju ruku. Ajde, kad god promeniš. To. Znači vidite koliko je teško sa njemu. On mora znači da dribla, mora da razmišlja dva visoka, dva niska i mora da razmišlja da štiti tu loptu. Znači sad radi dve stvari. Razmišlja šta će da, kako će da dribla i razmišlja kako će štiti loptu. Ja sam ovo radio s njim, ali on opet ne zna. Znači to treba da se radi stalno. Radio sam prije 20 dana. Znači, još jedan put. Stani ovako, u odnosu na njih, stani ovako, da ljudi vide. I ti mu staviš ovako, i on sad treba to brzo dureti. I sad treba da bude dva visoka, dva ili tri niska, i treba to dureti. Treba razmišljati, znači... Vidite kako to teško ide. Vidite kako teško je. A on treba da igra ABA ligu. Ajde, ponovno. Ajde. Znači, tako. Edo, to je znači jedna vežba i to treba da se radi i to je mnogo važno. Druga vežba, sad idemo dalje. Znači, sad je žare iza mene. I sada, znači, već pričamo o onoj trećoj stvari. Znači, mora štiti loptu, mora da razmišlja šta će da odigra i gleda sada tamo, žare će da pokazuje, znači, brojeve. Znači, žare mora pokazuje brojeve, on mora to sve da radi. Znači, dva driblinga, tri sa ovome, stalno sa ovom rukom i da priča dva, jedan, tri, četiri. Ajde. Jedan, nula, dva, pet, četiri. A gdje je ruka? Ajde, idemo ponovo, koncentriši, nemoj se smiješ. Prvo se koncentrišiš, majstore, ovo je mnogo ozbiljna stvar. Ajde. 3, 2, 2, 1, 2, 5, 4, 3, 0, 2, 1, 4, 3, 4. Sad idemo dalje. Znači, ovo se vežba. Ali to je košarka, ovo je košarka. Nije košarka, finta, gledam u zemlju ili finta, gledam u koš, što neki treneri uče, gledaju koš. Fintira i gledaju koš. On fintira, ne da nije on šta radi, jadan, samo gleda u koš. Ne vidi odbranu, ne vidi igraču koja je noga, gde je, nego gleda u koš. I niti može da obiđe igrača, niti može da koša. U svakom slučaju, znači sada veći nivo idemo, sada će žare to da priča, da pokazuje brojeve. On mora da dribla, mora da razmišlja. Dva visoka, dva niska, pređina, međunožna, leđna, stalno da radi rukama,
da priča brojeve i kad Žare pokaže ruke ovako, on mora da mu doda loptu. Znači sad mora da razmišlja, puno mora da razmišlja. Moraš puno da radiš. Ajde. 4, 5, 0. Ček, stani, što ti kad driblaš loptu, ti meni gledaš? Ti gledaj, ti trebaš da driblaš loptu i da gledaš negde tamo. Da vidiš i moje noge i da vidiš Žaret. Šta Žaret radi? Ne gledaš ovde, pa malo ovde, pa malo ovde, pa malo ovde. Od toga nema ništa. Ajde. 3, 4, 0, 2, 10, 10, oooo! Oh! Sada je provalio. Vodio se u grbi. Daj mu. Sad idemo, znači sve to radiš, pa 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 pa, pričaš, ideš napred, a Žare isto ide, ili ti Žare možeš budeš malo tamo dalje, ili možda budeš tu, nije bitno, bolje da oni gledaju. Znači sad ideš, hodaš, sve to radiš, ja se povlačim i ti pričaš Žaretu šta ti vidiš i kad vidiš dve ruke, mora da mu dodaš loptu. Jasno? Ajde, sad kreni, gledaj napred. 4, 5, 0, 3. Gde su ruke? Gde su ruke? Da. Ajmo opet. Samo ruke. 3, 5, 0. Aba liga. Teško. Ajde. Ajde. 1, 0. Bravo, hajde. Daj mu loptu. Gledaj napred. 5. Gde je ruka? Gde je ruka? 5, 3. Tri, dva, jedan. Dobro. Ovo je dobra veža. Mnogo dobra veža. Znači, mnogo bolje nego da driblaju i dobiju zadatak, ajde sad, driblaj. Prednja promena, dve prednje, tri leđine, ovo ono, drž, ne daj bez ikakvog zadatka i onda on uđe u taj sistem, ali to nikad ne može primjeniti u trpci. Druga stvar koju uči moje igrače, neke finte i tako. I uvek finte dolaze iz jednog najprostijeg, malog, sitnog detalja, a to je kad driblam levom rukom, da poskočim novu desnu nogu. Znači, jedan sitan poskok novu desnu nogu i on mi daje posle toga da ja iz toga napravim bilo koju fintu koja može da izbaci igrač iz ravnoteže. Taj poskok nije uopšte lak i treba puno da se vežba, znači to je kad ti driblaš, pa otiš napraviš fintu, ovo i posle toga daje, znači, cele te finte, celo telo ulazi u taj neki skokić, iz tog skokića ide dalje. I ja imam neki kompleks malih sitnih vežbi za zagrevanje, kad radim individualno sa tim igračima, da taj footwork usklade sa loptom. I onda, praktično, krenem, a idemo zagrevanje, i onda kažem, aj poskoči na jednu nogu. I on dribla i treba da poskoči na jednu. Ajde, samo do pola širine pa se vrati. 2, 3 driblinga. 2, 3 driblinga pa poskoči. To je mnogo važno da učite decu. Znači da na suprotnu nogu poskoči. Ajmo idemo sad isto. 2, 3 driblinga pa poskočiš u stranu. Poskočiš u stranu. Ajmo, idemo ti, Talić, ajde. On je bolji tehničar od njega. Ajmo. Evo, pogledaj. Op, vidiš kako poskoči u stranu. Op, ajde ti, Nemanja. Ajde, sine. Poskoči u stranu. Aha, dobro. Fin.
E, iz tog sad poskoka samo napravimo prednju promjenu. I vidite kako to odmah ide finta. Znači, samo iz ovog poskoka napravimo prednju promjenu. Slična finta kao Iverson što je radio nekada, slično. Samo što Iverson više povuče tu loptu ovdje, povuče ispod kolena, pa onda prođe. Ajde malo, samo poskoči i napravi promjenu. Hop, promjena. Hop, da. I sad je tu mnogo važno, kod te promjene, mnogo važno, daj mi loptu, učimo igrača da kad napravi tu promjenu, da ne ide ovako i da ne obiđe igrača sa ovim direktnim polaskom. Znači, ne napravi ovako, od toga nema ništa. Znači, on mora kad napravi to, da prođe igrača pored tela, a to samo dobija kad krene ukršen. Ako krene ovako, igrač izlazi ispred njega, nema ništa pa u napadu i tako dalje. Znači, mnogo je bitno promjena. Ova noga može samo malo da prokliza, bolje finte, ali mora da se prođe. Znači, mora se prođe ukrštenim. Ajde, probaj. Da. Hop, tak. Evo, ovo je lepo. Evo, hop. Ispod kolena, prođe. Ajde opet. Dobro, super. Znači, to je najistija, najobičnija promjena prednja, ali sve ide iz ovog. Evo iz ovog. Znači, sve iz toga. Svaka finta, postura, svaka finta, sve iz ovog cukanja iz toga. Drugu stvar koju radimo, to je kao makac. Znači, ideš i napriš jedan, dva i povučiš. Ajde. Kreneš, ustaviš se, hop, hop i povučiš. Jedan, dva i sad povučiš. Pa ide puc. Pa i puc. Jedan, dva i puc. Jedan, ne. Jedan, dva lagano. Hop, hop, pa onda kreneš. Hop, hop, i sad puc. Hopa, hopa, pa puc. Ajde, još jedan put uradi. Fin. Sljedeću vežbu koju radim za zagrevanje, ovo je sve zagrevanje na početku, dribbling i onda samo se zaustavim, lopta je u vazduhu, lopta u vazduhu, zaustavio sam se i nastavio sam da dribbam. Ajde. Hop, i sad povučem. Hop, hop, bravo. Znači da se razvučem, da se raširim i sada kroz noge i povučem. Hop, kroz noge i sad jako povučem. Povuci, posle te promjene. Hop, povuci, tamo. Sad kad povučeš, treba da budu, znači, rame sve spremno da uđeš u kontakt, jel' tako? Tako. Dobro. Sljedeću vežbu koju radim za zagrevanje, to je, znači, jedan dribbling. I imamo tri dodira. Jedan dribbling, tri dodira. Hop, tako. Hop, vidite ovaj footwork. Na jedan dribbling, tri dodir. Opa, raširili se. Malo pre smo, znači, se samo raširili, a sad radimo footwork. Znači, pa, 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 odmah da se razvuče. Ajde. Fin. Sljedeću vežbu koju radimo, to je, znači, idemo in and out, pa povučemo. Ajde. Tako, poskočimo malo, pa napravimo in and out. Kad vučemo kontu, poskočimo in and out, pa povučemo. Ajde. Dobro. Fin. To su prilike neke vežbice za početak, za zagrevanje, za taj ball handling i sljedeće odmah ulazimo u čitanje. Znači sad idemo u čitanje, ti si tu pored njega, on će da krene kroz noge prednja, kroz noge prednja, dve prednje, kroz noge prednja i gleda njega kako se on pomera. I onda mora da ga osjeti kad krene ovdje, u ovom položaju kad krene unazad, da ga napadne na ovu nogu.
Znači, on radi kroz noge prednje, on ide ovdje i sad mora da osjeti, mora znači da osjeti kad ovaj igrač krene, evo, znači ovaj moment mora da osjetiš ovaj moment. Za početak, pre toga, da mu uđe u glavu, da mora da čita, ne da ide gdje on hoće, nego da ide tamo gdje mu odbrana praktično ne dozvoljava. Ide tamo gdje mu odbrana ne dozvoljava. Znači, on krene ovdje i sad kad povuče ovu ruku, on treba na tu ruku da vuče. Znači, kreneš i gledaš mi ruke, kad povučem ovdje, ti prođeš. Ajde, to je prva. Posorat ćemo da vidimo kako ide kad ide noga. Dobro, daj bre, Nemanja, ti, daj ja ću raditi, jebote. Ajde. Znači, treba da ideš ovo. I sad ovdje i treba da... Znači, ideš ovdje, kreneš ovdje i vučeš. Ajde bre. Idemo, ajde. Znači, pusti se dole, kreni ovdje, hop, kreni ovdje pa i vuci. Ajde. A ideš ko robot, ajde, idemo. Pusti se dole, tako. E, treba da ideš ovo, gledaj. Ovo, pa da kreneš rukom, da vučeš ovdje. A on ti da ti napadne ruku. Tako. Hajde. Hajde, vrati se. A ti kako sad obilaziš igrača? Sad on treba da zna sljedeću stvar. A on je to radio, opet ne znam. Znači, šta smo rekli, kad ti radiš ovo, i sad kad vidiš tu ruku, ti odavde treba, znači, da mu prođeš. Trebaš da mu prođeš, da oni vide. Znači, sad odavde ja trebam da prođem i da prođem ovdje. Ako treba i malo da ga samo pipnem ovdje i on je gotov. Znači, ne možeš se pomeriti. Moje vater, samo ga malo pipneš. Je li tako? A ti si, šta si uradio? Šta je on uradio? On je radio ovo, ovo i onda kad je vidio tamo, kad je vidio ruku, prošao ovako. Mesto, šta? Da si prošao ovako. Znači, u njega i rukom da si ga odneo. Hajde. Još bliže. Treba da ga zvizneš ovdje da ga zaboli. Sad gledaj ga u noge. Sad treba da ga gleda u noge. Znači kad se on pomera i kad on krene ovo, treba znači da mu uvati ovaj korak. Znači taj korak treba da mu uvatiš. Kad ova zadnja noga bude ovdje i kad krene, ti treba ga napadneš na tu nogu. Hajde. Hajde. To mogu ja gledati. Idemo. A ti malo, znači malo kreni, brate mili, nemoj ideš ovako. Da. Ko robot ideš, ajde. Tako. Tako. A ti gdje treba da ideš sad? Gdje treba da ideš? U kontakt. Čim vidite da igrač nema kontakt, znači onda je slab igrač. Znači igrač bez kontakta je nula od igrača. Nula. Ovolika nula. Znači svako ko nema kontakt, ovolika nula. Znači, mora imaš kontakt. Čim vidite da on ima problem sa kontaktom, stavite lepo loptu ovdje. Ti udmi loptu. Hajde, udmi loptu. I sada, pogledajte. On mora ovdje kad prođe ovdje, da probaš čim je, sam ja krenuo ovom nogom, da probaš i da prođeš sa ramenom, da odneseš tu loptu i ova lopta mora dođe ovdje. Ja imam neke zajebancije ovdje. Šta je ovo? Ha? Hajde. Da mi ne spadne ovdje. Hajde, mi idemo. Raširi ruke. Mora da ti prođe ispod ruku. Hajde. E, moraš to... Dobro je, odlično. Znači da si imao kontakt, čim si udari loptu. Moraš to ramenom da odneseš. Da spustiš se dole i ramenom da odneseš tu loptu. Čim ima problem sa kontaktom, stavite loptu ovako, znači da on mora da se spusti. Tako, eto. I sad mora da eksplodiraš. Da odeš, da eksplodiraš, samo da ga udariš i da ga eksplodiraš.
Ajde, dođi ti, dođi ti. Ajde, probaj da eksplodiraš. Udmi loptu, ajde. Vidiš ti gde moja lopta? Vidiš? Čime treba da udariš? Ramen. Bravo, legenda. Ajde, idemo. Još jače. Još jače. Još jače i brzo. Šta smo rekli ovde? Brzina i kontakt. Ajde. E, tako. Samo nemoj rukom, nego ovim. Mora tako blizu da prođeš da loptu odneseš ovim. Znači, kontakt. Sad. Još niže dole eksplodira. Dobro. Dobro. Znači, i ovde smo isto pokazali, znači, kako bi trebali da učimo igrače da čitaju, gde napadaju, na koju stranu, i kad napadnu, da, šta? Kad napadnu, kontakt. Znači, kontakt, po cenu faulu napadu, kontakt. Da bi imao kontakt, mora znači da imaš karakter. Neki igrači kod mene nemaju karakter. I nemaju kontakt. Kod mene tamo, u timu sad. A neki imaju karakter, imaju kontakt, ali onda moramo da ih platimo. Moramo da ih platimo. Onog crnca moramo da platimo. On nešto je došao, nešto ulazi. Je li tako? Ali to je nešto što se vežba dok je mlad igrač. Onda mu ulivaš karakter, dok je mlad. Zato savjetujem vama da kad radite sa mlađim igračima, već u pionirima, kadetima, to već treba da bude nivo, te kontakt igre, da ne beže od kontakta, ni u napadu, ni u odbranu. Videli ste Zvezda kako igra? Nose sve. Blok, sve, to se nosi. To se odnese. Kontakt, sve. Sve kontakt. I u napadu i odbranu. Prema tome, znači, ovo su stvari, prilike što sam teo da vam kažem, jer ovaj, trening dugo traje, ali prilike neke sekvence gde bi trebali prilike da obratite pažnju, da igrač mora da pod broj 1, znači bude brz, pod broj 2 da ima kontakt. A posle toga, ono što smo pričali, da mora da čita, da gleda, da se ne zabalja dole, da ne razmišlja, sad ću uraditi ovu fintu i nešto, a da tamo igrači su već slobodni, nisu dobili pas na vreme. Čim nije došao pas na vreme, znači, cela ova priča, onu akciju, nešto što ste vi njima radili, give and go, tako neke flex ili tako nešto, ako on kad izađe nije dobio loptu baš na vreme i baš tamo gde treba da dobije, to sve pada u vodu, onda je neka improvizovana košarka, a to je sve posljedica toga što se igrač zabavljao dole, što nije video, kad je igrač otvoren da doda. Zato ona vežba koja se radi, koju smo pokazali, je mnogo važna vežba. Mnogo važna vežba. Kad krenete od mladih dana da im to ulivate, onda on igra košarku, ko te odrasliće? On dribla, a tamo već vidi igrača i tamo dodaje loptu iz pick and rolla, on dodade loptu iza leđa, onom tamo onaj sam kod duha. A nije to slučajno. Čovek je gledao, radio na tome, stalno dribla, ulazi u pik, a već tamo gleda ko je onaj igrač, tamo gde je taj igrač. A nije se zabavio sa nekim stvarima gde je on sebi u glavi već umislio, to ću sad urediti. Drugu stvar koju volim puno da radim, u razvoju igrača, pogotovo u ovoj dobi što ima tu više trenera sa mlađim kategorijama, to je taj kontakt. I onda uzimamo lepo igrača i kažemo mu, dođi ovamo, a ti možeš tu da dođeš kod njega. I idemo, znači, radimo kontakt u prodoru. On će da drži lepo loptu ovako. Ti ćeš odande da kreneš. I sad mu kažemo, sad ovde kad primiš loptu, bez driblinga, primi loptu i bez driblinga ćeš ovde da uđeš kod mene u kontakt i da završiš. Bez driblinga. Objasnit ću kako. Pa onda ćemo da se pomerimo ovde. On će 10 puta trebati da radi ovu vežbu.
pomeriti samo sa strane, molim te da oni mogu da vide, samo negde sa strane. E, hvala ti. Znači, lopta se drži ovdje pored desnog kuka, on sad treba odavde da naleti, sad mu kažem, sad ćeš iz jednog driblinga da primiš loptu i da uđeš u kontakt da završiš. I onda ćemo tako da pomeramo loptu iz jednog, pa opet iz jednog, pa već ovdje iz dva, pa već ovdje iz tri driblinga. I onda ćemo, znači, da tražimo, ako iz jednog driblinga, ako je bez driblinga, znači ovdje, ti će, znači, loptu da staviš pored desnog kuka, ovako, ovako, evo. Znači, sad ja odavde, znači, treba da uđem njemu u kontakt i da završim. Ili, da trčim i odmah da ovdje ulazim u kontakt i da odmah završim. Jasno? I poslije toga iz jednog driblinga, pa iz dva driblinga, pa iz tri driblinga. Jedan je igrač dole koji će da dodaje loptu ovom ovdje koji će da mu daje. Ili ti kad završiš možda mu baciš loptu. I jedan radi 10 puta. E sad, kakav kontakt hoćemo? Još jedan put. Dođi vam. On je ovdje, ja ulazim u kontakt. Ako mogu, ispred njega da uđem ovom desnom nogom. Desnom i da povučem ovdje, odlično. Ako ne mogu, znači moram da krenem ovdje i da krenem u kontakt što više ispred njega koliko god da mogu da se trudim i da završim. I onaj zadnji, kad krenem jako, pa krenem usko i onda da se popnem gore. Jasno što hoću. Ajmo da vidimo. Ova vežba treba stalno da se radi. I sa starijima i sa mlađima stalno taj kontakt da osjete uvijek, kad god su malo došli u prednost, malu prednost sa igračem, ti igraš jedan na jedan, ja sam došao malu prednost, da odmah, znači, ulazim ovdje, da ne bežim od kontakta, nego da odmah ulazim u njega i da izlačim i da tražim faul i koš. Da ne bežim od kontakta. Ajmo da vidimo kako ćeš to da radiš. Nemanja, jel ti jasno, sine, što treba da radiš? Pa nije ti jasno, vidiš kako stojiš? Pa nije ti jasno, opet. Pa nemoj ti, kad imamo ovdje ovog igrača, kako možeš ti? Si vidio kako sam ja stavio? Pored desnog kuka, ovako, da mu otvorimo ovo, da on dobije prednost. Tako? Ajde, Nemanja, ajde, koncentriš se malo. Ajde, ti sad bez driblinga, odmah uladiš u njega. Pa ti mora da ga pratiš. Ne možeš? Ajde, mora da ga isprati sad. Isprati ga slobodno, podigni mu ruke, ko da igraš utakmicu. Dao si mu prednost, bliže malo, bliže telo. A eto, sad vidite kako je on lepo ušao. Ovo je mnogo važno. Kako je ušao, pa je ušao ovdje i onda je dao koš. Aj, probaj još jedan pod uredištvo. To, tako, uđeš u njega. Ajmo, idemo dalje. Nemanja, sine, ajde malo se angažuj. Nemoj ja sad uzem ovdje 60 godina da stavim loptu ovdje i da on sad kad krene, ovdje da krene malo da ga guram, jebemo u sunce. Ajde. Ajde, sad ga gurni to. Ajde, brži. Čekaj bre, stani, nemoj ti. Prvo i osnovno je, znači, da uvijek ne možeš ovdje primiš loptu, pa ovdje da daš dribling, pa onda da kreneš u kontakt, jel tako? Nego šta ćeš uže, znači ovdje ćemo odavde kad kreneš, a ti nemoj ovdje da mu držiš loptu. Drži mu loptu, a kako sam ti rekao, pored desnog kuka. Tako, ti sad odavde moraš odmah ovdje da se trudiš, da odmah ovdje udneš loptu i da izvučiš. Jasno? Kontakt je mnogo bitan. I da kad ga uspostaviš, da ne bežiš od njega. Ajde. Ajde. Može se da koš. Ajde. Idemo. Podiži odmah. Idemo, podiži dva driblinga. Podiži tamo. Čekaj, Vesanje. Opet si uzeo tu loptu, opet si počeo driblaš prema njima dva driblinga. Pa sad hoćeš ideš u kontakt. Kad uzmemo loptu,
Znači, istog momenta kontakt. Istog momenta ideš, gledaš ispred njega da izvučeš taj kontakt. Hajde. Tako, hajde. Uđi u njega. A ti ga prati. Prati ga, prati ga. Nije to dobro. Hajde. Prati ga. Opa, pa levom se završi, a ne desno. Uđi. Tako, ajde, prati ga više. Treba 10 puta, sad idemo 3 driblinga, jaka. Jaka 3, čekaj bre, staneš. Ovo ti je 5. put da te upominjem, evo. A 5. put, bre, uzimaš loptu ovdje, onda driblaš ovdje, ovako, prema njima, i onda kao dolaziš ovdje. Šta treba da radiš? Odmah treba da ga isečeš i odmah da mu uđeš u kontakt. Znači, da uspostaviš kontakt odmah i da mu uđeš u kontakt. Sad, uđi u kontakt! Ajde, isprati ga, ajde. Slab ti je kontakt. Ajde. Ajde. Dobro, ajde ti Nemanja. Ajde ti sine, probaj. Evo, već je pukao. 10 puta i već je pukao. A kako bi mogli igrati protiv onog Clarka ovog iz budućnosti? Ovi bi ga pokido zubima. Je li tako? Ali to košta. Ajde. Tako, ajde. Idemo. Uđi u njega. Ajde, sad se pomeri malo. Šta je on tebi radio? Pomeraš se stano. Pomeraš se, staviš mu loptu ovdje, pored desnog kuka. Ajde, idemo. Staviš mu loptu pored desnog kuka. Kako ne možete trenirati jedan drugog? Ajde, pomeri se, evo ja ću ga trenirati. Stavim loptu ovdje pored desnog kuka. Ajde, sine, dođi ovdje. I sad ga ovdje guram. Kako je krenuo, ajde, vidi. Ovdje mu dam loptu i sad ga ovdje guram. I sad treba da mi završi u kontaktu. Razumeš? Mora da mu dam malu prednost i odmah da ulazim u njega. A ti mora da budeš mnogo jak. Mnogo jak, hajde. Idemo. Hajde. Podiži se, podiži se. Stalno se podiži. Tako, hajde. Probaj sad da mu ubaciš desnu nogu, hajde. Sad desnu nogu. Dobro, probaj desnu nogu. Ovo sam ja radio sa Goranom, sa Dragićem. Ide na igrača. Desna noga, pa levom ovdje. Centar nikad mu nije mogao bananu da lupi. Pick and roll, samo ga uzme, uzme ga i samo mu ubaci ovo i samo završi. Hajde. Idemo, uđi u njega. Tako. To. Hajde. Idemo. Uđi u njega. Tako, bravo. To. Ajde. Njega boli prepona. Odlično. Dobro. Znači, ovo mora se raditi. Kontakt, stalnost. Samo mora da padnete za položaj. Za položaj tela ovom igraču. Za položaj tela. Isto to, isto radimo. On dribla loptu. Dribla je loptu u mestu. U mjestu driblaj, on će da bude ovako. Kad ja kažem sad, on treba jako da krene na prodor. Kad krenem sad, jako da krenem, ja moram da ga vučem, ovdje ga stavim na ovo, mora da ga stižem, on mora da bude uporan i da ulazi u mene, ne smije da beži od mene. Mora taj kontakt da drži, ne smije da beži od mene. Znači, ajde, spusti se dole, stavim, ček, ne tako, to je faul, ovako ne možeš. Ali ovako možeš, ovako. Evo ovako. Ja sad kad kažem sad, on mora, a legendom. A ti moraš sada, ne trebaš ti sad odavde da kreneš ovako da digneš. A ti trebaš odavde, znači ovde, kad ti stojiš. Ja sam ovde. Ti trebaš sad odavde odmah da kreneš rukom, ovo malo pre što smo radili. Odmah da kreneš rukom i da guraš tu loptu
u ovom pravcu ovdje. Je li tako? Ajde. Sad! Tako, bravo. Odlično, ajde. Isprati ga ti. Sad! Tako, bravo. Ajde opet, sad ideš ovdje. Tako, odlično. Aj sad ti. Ceo dan ti je trebalo. Ja kad sam rekao sad, ti si imao još jedan, dva driblinga ovdje i krenuo sam. Kad si rekao sad, ti si trebao odmah da guraš ovom rukom da ga sklanjaš i da guraš. Znači, mnogo je važno da naučite igrače ono što ne valja. Mnogo važno da naučite igrače da koriste ruku. Znači, ova ruka mora da radi stavno. A to je ona prva vežba. Op, evo je ruka. Op, evo je ruka ovdje. Znači, stalno ruka mora tu da stalno ruka tu mora da bude i ta ruka mora da radi. A ne ovako i sad krenem da ulazi i onda mi ruka ovdje stavlja. Pa ta ruka treba da ide, treba da radi nešto, da kopa nešto novo je. Važno to, u današnjoj agresivnoj košarci, ako nemaš ovu ruku, da dobiješ malo odvajanje od odbrane, ništa nisi uradio. Odbrana ti priđe skroz, ne možeš ništa da uradiš. Ako ne radiš s ovom rukom, ništa ne možeš uradiš. Hajde. Čak! Gurni taj prvi dribling. Prvi dribling smo rekli, znači. Gurni ga tu. Kreni tom nogom, ili kreni ovom nogom, kako god hoćeš, ali kreni prvo ti u kontakt. Sad! Tako, eto. To si uradio dobro, ali odmah si loptu ispustio. Sad! Tako. Probaj odmah da ubaciš nogu. Da ćeš ovu da ubaciš. I ćeš da kreneš ovako, probaj odmah da ubaciš nogu. Dobro. Znači, otprilike, nešto što sam odabrao, to je znači ovo što, što smo pokazali, taj kontakt. Sada sljedeće što sam teo da vam pokažem u ovim prodorima, na prodoru. Znači, kad god radimo neku fintu, bilo da su tu neki čunjevi, tako dalje, da napravimo neku fintu. Uvijek smo, znači, ovdje tražili da kad idemo na ulaz, da lopta krene na prvom koraku odmah visoko i da se ne spušta, da se završi gore. To je jedan od ulaza koji radi. Znači, krenemo ovdje. Fintu napravi ne naut promjena i kreneš jako. I moramo, znači, ovdje, na prvom koraku, da podignemo tu loptu i sa njom, da gore šetamo i da radimo, da je ne držimo ovdje, da ne spuštamo, da se ne desi kao juče na utakmici, da igrač krene, ovaj mu samo spusti loptu, izbijemo loptu. Tako, znači, ta lopta uvijek gore mora da se povuče. Napravi neku fintu kroz noge prednja, pa prođe. Pa jako kreni ili kreni kroz noge prednja, pa vrati iza leđa, pokreni u sredinu. U sredinu. Probaj da uradiš ovo što sam ti ja rekao. U isto vrijeme kad već podigneš loptu, da ti to bude i finta šut. Pa onda ideš. Znači da trzneš gore, da trzneš gore. Znači jako. Da je trzeš pa da položiš, hajde. Hop, tako, to. I sada od njega. Krenuo si ovo i sad povučeš je. Povučeš je i ideš od njega, hajde. Hajde. Velika je razlika kad uradiš baš onako kako ti trener kaže ili približno. Kogod radi približno, nikad ne može ništa. Kogod je rekao, baš onako.
jako, pa krene, pa završi, onda može to kroz neki određen broj ponavljanja da bude mnogo dobro. Kroz određen broj ponavljanja. Ajde. Znači, mora trgneš. Tako, i sada to. Hop, i onda završi samo. Drugi ulaz koji volim da radim je da povučem jako. I ako mi igrač izlazi ovdje i osjećam da će da mi, veliki igrač, osjećam da sam, da će da mi uhvati u dvokorak, da mi blokira šut, da se zustajem, da mu pokažem loptu, da se okrenem i da došem. To sam isto dosta radio sa Goranom. Ajde, idemo. Ne valja to ništa. Znači ovdje, bilo koju fintu da napravim, krenem ovdje, hop, napravim, cimnem, završim. Znači mora da cimnem, mora ovdje kad dođe, da mu cimnem, pa odmah da završim. Ajde, ako te boli nešto, neko drugi da dođe. Ajde. Finta, dobro. Tako, završi. Ajde. Lepo, dva kontakta, op, pokaži mu loptu, završi. Ajmo. Uopšte nemaš to dobro, uopšte nemaš glavu prema košu da pokažeš loptu, da ga navučeš da ti blokira, razumeš? Pogledaj on šta radi, ajde. Pogledaj on šta radi, gledaj mu loptu, gledaj mu glavu. Tako, odlično. Još damo koš, još damo koš, ajde. Ajde probaj. Dobro. Idemo još dva ona ulaza što ja volim da radim i stalno radim s tim igračima. Kad si ga već prošao i kad ti ovdje izlazi centar, odavde podigneš loptu i klukove s ove strane prebaciš na ovu stranu, mora da naskočiš u dva kontakta i da davaš. Tako. Dobro, dobro, samo da damo koš. Obično ovdje postavi nekog igrača, tamo isto postavimo igrača da ga obiđe. Onda kad krene ovdje, tako, mora da podigne tu loptu. Kad udari, mora da je podigne gore i kukove s ove strane da prebaci na ovu stranu. Ajde. Tako, ajde. Odlično, to je dobro, fino. Znači mora se podigne lopta preko glave, desno rukom. Tako, da se podigne gore, nemoj da je držiš dole. Nemoj da je držiš dole, samo je podigne, sve u redu, ajde. Podigni loptu, tako, op, dobro. I još ovaj jedan ulaz, idemo najprostije, znači kad igrač, kad te pročita igrač, sve ti lepo, sve si lepo radio. Igrač se pročito, ovdje ideš na spin. Znači, op, na spin, ali isto mora se podigne ta lopta, se zaštiti ta lopta. Znači, da se povuče rukom da bi ti ne bi izbio i onda je ovdje, hvataš i završavaš. Ajde. Idemo. Odlično. Znači, mora se povuče ta lopta. Ajde. Ajde. Fino. Samo podigni loptu. Mora se podigne, tako, ajde. Odavde, odmah je podižeš go. Ajde. Naskoči na dve noge. Na dve noge bit ćeš stabilniji, neće da te gurne, lepo ćeš da odradiš. Dobro. Znači, ovo je nešto od ovih prodora. Od svega sam teo pomalo nešto da uzmem da vidite otprilike šta bi mogli prodori, dribling, kontakt. Sad ovdje polazak u dribling. Obično iz polazka u dribling mi učimo igrača, znači igra neke finte. Što kaže ovi Amerikanci, jab step. Znači imaš loptu i napraviš fintu. I sad mi kad pravimo te finte, mi ne pokažemo momcima da kad pravim fintu nikad ne treba težina tela da ode na ovu nogu. Čim je težina tela otišla na ovu nogu? Dve stvari. Ili si
možda nateran da napraviš korake, povuče se ova stajna noga, pa onda kad krene na ovu stranu, onda povuče ovde, pa povuče ovde, pa napravi korake. Ili si spor, odeš ovamo, pa sad kad treba da odeš tamo, ti treba da vratiš težinu na ovu nogu, pa sada se odgurneš od te noge i ti nisi u prednosti. Rekli smo tamo, kada smo ono gledalo, ako smo dovoljno brzi, onda možda prođemo. Nismo dovoljno brzi, odbrana te pročita. I sad je mnogo važno, znači, kako igrač, a nije lako, kako igrač da napravi tu fintu, a da ne pomeri celu težinu tela na ovu nogu. Ja obično kažem njima, vi to ne vidite, obično moja senka glave negde ovde se nalazi. Ja sada, kad oni prave tu fintu, na primjer moja senka glave je ovde, ja sad kad pravim tu fintu, moja senka glave maltene možda 5 cm pomerena. I ja pravim fintu, i ja u momentu kad ovu nogu stavim, moja težina je na obe noge. I ova moja senka glave ostane na istom mjestu. Možda se pomera 5 cm. A kad oni to pogrešno urede, pogledajte ovdje koliko je otišla senka. Odavde otišla ovamo, od 20 cm. Znači, ta senka, kad bi te neko gledao, ona mora da ostane na istom mjestu. I ti ovdje, kad radiš tu fintu, i kad radiš loptom, brzo, i nisi prebacio težinu tela, ti odmah možda eksplodiraš, vratiš, da radiš šta hoćeš. I sada je to mnogo važno. Vežbati i trenirati. Izbjegao sam korake i dobio sam brzinu. I onda im date loptu i idu tamo po celom terenu, rade te finte. Znači, mora lopta da bude tu, uz telo, i mora lopta da ide brzo, do kolena i preko kolena. Uvijek preko kolena. I loptu mora se raditi. Ne, gdje su greške? Ova greška i greška je što on loptom kreni i ostaje loptu ovdje. I odbrana malo pipne, on se zbuni. Znači, lopta mora jako da ide uz telo i mora jako se vrta. Ajde, probajte. Jesi puklo? Prepona, ajde. Ajde, Aljoš. Jesi ti puklo? Nisi puklo. Ajde, kreni. Ajde, da vidimo šta on radi. E, vrati se prema njima. Evo, da vidite vi šta radio. Šta sam ja radio, a šta će on raditi. Ajde. Ajde pa. To su finte koje nisu dobre. Lopta ne ide brzo. Lopta ne ide nisko ispod kolena. Jel ovo vidite razliku? Ja kako sam radio, kako on radi. A velika razlika kad radiš baš onako kako ti trener kaže ili približno. Kad radiš približno, uvijek si tamo gdje jesi i uvijek te čeka ono što je preživljavanje ako se baviš profesionalno svojim sportom. Je li tako? Ali ako radiš onako kako ti trener kaže, onda možeš i da živiš od ovog sporta. Ajde. Tako. Pustiš si guzicu niže dole, to, počeo si loptom jače da radiš, samo još kad bi jače trgnuo ovom nogom, pa onda imate duplu fintu, op, op, op. Znači, pipneš, pa kreneš, pa se spustiš malo, op, op, pa finta, op, pa onda ga obiđeš. A lopta mora da radi, lopta radi. Tako. To, pazi, sad si izgubio ono težo, tako? Evo sad na kraju izgubio ono težo. Odbine stvari, ko ima ovo, i ima šut. Taj 100.000 bez problema. Pa nadalje, tako? Moderni. Hajde. Idemo. Šut, ovo, prvi dribling, probijanje, kontakt. Ništa ti više od tebe. Hajde. Dobra finta, lopta mora se radi, tako je. Tako, to. I onda eksplodiraš. Prvi korak i eksplodiraš. I sad mora da eksplodiraš. Dobro. Sad ovdje već su počeli da ne sviraju te korake u driblingu i tako.
Više mi ne znamo više šta su koraci, šta nisu koraci. Ja sad kad gledam ovaj turnir ovde, ovi crnci već su im pustili ovaj, napoji fintu i onda čovjek krene ovako. Svi ovi crni. I više mi ne znamo šta su koraci. Nekad su i ovo bili koraci, a kamo li ono. A sada su pustili sve živo. Dobro. Znači, ovo je mnogo bitno i posle toga da imamo jak, eksplozivan prvi korak. Ja obično dajem vežbu za taj jak i eksplozivan prvi korak. Jednu vežbu koja nije uopšte laka, ali otprilike pomaže i po pitanju poboljšanja atletskih sposobnosti igrača i po pitanju svega ovoga. Ti zamisliš da imaš loptu ovde, radiš ovaj jab step, radiš sve. Lopta je ovde. I ja sad hoću, znači, da pokažem i njima i ti da reaguje. Znači, jako zamisliš loptu, radiš taj jab sve i u momentu kad ja, ti sve to radiš. Radi ovom desnom nogom, sad radim, da, desno. I u momentu kad ja pokažem ovo, ti moraš, znači, da me napadneš na ovu nogu, mora da odeš ispod moje ruke, u kontaktu sa mnom. Ako nema kontakt, ja mu stavim loptu. Znači, ako vidim da beži od kontakta, ja mu stavim ovde loptu. Moraš loptu da mi odavde udariš, ode vam. Ako si to uradio, znači si mi bio u dovoljnom kontaktu, dovoljno blizu, da ja nisam uspeo da reagujem, da te stignem. Ako to nisi uradio, znači da si otišao dalje, znači da sam ja imao vremena dok si ti otišao tamo, da sam ja imao vremena da budem ovde. Što znači da će on mora tu da eksplodira, kad ja napravim ovo, da uzima tu loptu, bravo, da uzima tu loptu i da odmah krene, znači kako uzme tu loptu, da udari odmah taj jedan dribling, jaki, brz dribling, da udari i da ode na polaganje. Aj. Znači ti mora da radiš non stop taj jab, op, podigni loptu ovde, pa se digni, pa opet, razumeš? Non stop. I da nikako ti ne ode težina tela. Ovu senku ovde što ja vidim, da ona bude mirna. Možda malo se pomera. Jasno. Čekaj, moja greška. Ajde, radi. Trzaj. Hop! Daj mi tu loptu. Nije bilo toliko loše, ali... Ajde, stavite. Daj njemu. Pazi, ti moraš, znači, moraš ovu loptu da mu skloniš. Jasno, kad kreneš, moraš tu loptu, ta lopta mora da je tamo. Radi džep, radi jako. Trzaj rukama. Ništa nisi uradio. Ostade lopta ovde. Trzaj rukama da misli, ruke su mnogo važne. Kad ruke rade brzo i lopta radi brzo. Promuljaj malo, pa izvuci. Pomuljaj pa izvuci. Tako, bravo, ajde. Sad je mazni pa završi. Sad je pokupi, tako, pa završi. Ajde. Dobro. I ovo je jasno. Bilo bi dobro da neko da zapišete vežbe ili uzmete posle i da radite. Stvarno, ovo su mnogo dobre stvari za igrača. Ako hoćete da radite na individualnom razvoju igrača, znači kontakt, brzina, prvi korak, sve to. Sada šta sam hteo da vam pokažem sledeće, kako se igra bez lopte, to je mnogo važno. Znači, mnogo važna stvar, možeš opet da staviš neki dinar u džep ili neku markicu, ako znaš da igraš bez lopte. Šta to znači? Znači, ako znam da bez lopte kažnjavam odbranu. Čime odbrana? Znači, ti stojiš ovde, lopta je kod žarka, to ja radim s njima dosta. On je to već počeo da upotrebljava. Kad smo bili na turniru u Beogradu, dao je dva lagana, jeftina koša. Tako. Bez problema, znači, odbrana je bila ovde, kontrolisala ga je
I onda je odjedanput okrenula glavu da vidi gdje je lopta. On više nije bio tu. On je otišao iza i dala mu koš. Jedan mali detalj gdje je on gledao odbranu u oči. Gledao odbranu u oči. I sad, on, moja greška, nisam dobro radio. Kontrolisao me, ja sam otišao. Ja treba da se smirim i da ga gledam, tačno ga gledam u oči. I onog momenta, kada on okrene glavu, ja trebam odmah da utrčim ovdje i da mu dam koš. To je znači jedna stvar što moramo da učimo igrači. Čim te igrač ne gleda, nemoj da budeš na onom mjestu gdje te on locirao i gdje on zna da se ti nalaziš. Druga stvar koju treba da učimo igrače, kako da se on pomera u odnosu na ono kako njegov odbrambeni igrač pomaže. Znači, ako ja njega čuvam, ja ovdje kontrolišem njega, ja sam u dobrom položaju. I sada kada krene napadač. I ako krene napadač, ja sad izazovem ranu pomoć, što se zove znači rana pomoć. Igrač maltene nije ni ušao u reket, a ja sam već krenuo malo da pomažem. Istog momenta kako sam ja krenuo da pomažem, on mora odmah da utrči i da dobije tu loptu. I druga stvar, to se zove znači kasna pomoć. Znači ja stojim ovdje i kontrolišem. I sad je Žarko krenuo prodor. A ja sam krenuo ovdje da ga zatvaram. Čim sam ja znači krenuo da ga zatvaram ovdje u reketu duboko da ga stižem, to je kasna pomoć, on ne utrčava, nego on treba da širi i malo da poboljša možda taj ugao dodavanja, da ja, sve zavisi ako je Žarko krenuo ovdje, da ne presečem tu loptu ako on stoji tamo malo, da se znači pomeri i da mu ja dodam tu loptu. Znači to mora da se vežba sa mlađim igračima. To je jednostavno igra gdje kažnjavaš svako pomaganje svog odbranbenog igrača, a ujedno i kažnjavaš svako, da kažemo, uspavljivanje odbranbenog igrača da se on koncentrisao na loptu, da on tebe ne gleda. Čim se on koncentrisao na loptu, tebe ne interesuje da li tebi rekao trener da budeš ovdje da čekaš blokadu, nego čim vidiš da je tamo prazno, odmah ćeš da utrčiš i odmah ćeš znači, da ga kazniš. I mi to vežbamo na treningu i to treba stalno da se radi, pogotovo u mlađim kategorijama. Koliko ima sati, da znam koliko još imam vremena. Koliko? 1:15, super. Idemo dalje. Da ne bi ovo sada radili, ali to se jednostavno radi jedan na jedan i kažeš ajde, odbrana je dirigovana i ta staneš tamo i kažeš ajde, dirigovana odbrana i ovaj sad mora da dribla, non stop mora da dribla loptu. Ti mu daš zadatak da ovaj odavde dribla loptu pored jako agresivne odbrane. Znači on mora znači, da ulazi u kontakt igraču, znači ako je odbrana agresivna, znači ja moram da ulazim u kontakt da se odmaknem, da dobijam ovo odvajanje. Pa da krenem, da ga napadnem ovdje, pa da i stalno znači, da radim i da gledam non stop ovog igrača. A da stalno budem ovdje da čitim tu loptu. On mora da igra agresivno, stavim ovdje odbranu, mora da igra mnogo agresivno. A ja moram da štitim tu loptu. Ne smijem da ga obiđem, moram da štitim tu loptu. Mogu eventualno, ako mi on zatvori jednu stranu, da ga navučem na ovu stranu, pa opet da se vratim. Pa opet da budem u kontaktu. Pa da krenemo ovdje, pa da se vratimo ovdje i sada kažemo odbrana je dirigovana. Znači ovaj igrač je, dok god ovaj dribla, on će da kontroliše igrača loptu. I onda će jednog momenta da okrene glavu, on mora da utrči, on mora da mu da loptu pored agresivne odbrane. Ali odbrana je vrlo agresivna i ta vrežba se radi 15 do 20 sekundi. Treniramo ovog igrača ovdje da ne sme da ode na prodor, jer ne zna da koš možda. Ja neću sada da mi on koristi tu loptu. Možda ga namjerno puste da ode na prodor da bi mu zalepili banane. I da gleda ovog igrača kako. Poslije toga isto damo vežbu, znači kao 2-2. On dribla, on je agresivan. On će jednog momenta da se otvori ovako. On mora da ga prođe, a on sad mora, ovaj mora da pomogne. Ovaj sad mora da gleda. Ili će ovaj, kad on krene, da krene ovdje, ti mu kažeš kreni ranije, šapneš mu kreni ranije ili ostani skroz. Onda ovaj treba da krene ovdje i da ode na prodor. I tako te neke stvari stalno dajete zadatak. Ovdje mora bude mnogo agresivna odbrana,
A ovdje po zadatku, ovdje ovom igraču, kažete pogledaj loptu, samo mu šapneš i mu kažeš po brojevima. Jedan, pogledaj loptu, ti staneš ovdje da te ne vidi ovaj igrač. Ovaj igrač da te ne vidi. Moja greška, ovaj igrač ne treba da vidi. Ja stanem ovdje i kažem jedan, kažem mu da pogleda loptu, dva, da ide na ranu pomoć, tri, da ide na kasnu pomoć i onda ovaj reaguje, ovaj mora da reaguje u odnosu na njega. Sljedeću stvar koju volim da radim puno, to puno voli da radi moj košarkaški otac, ja njemu uvijek kažem tako, Dule Vujošević. On uvijek tu vežbu radi. Igrač je ovdje dodavač, možda bude i trener, a ovdje se krene jedan na jedan. Dođi ovamo. I dođi ti drugi. Yes. I sad ovdje idemo jedan na jedan. Tu smo vežbu puno radili, kad sam ja bio još u Partizanu, 86. 7. sa Duletom i 90. 91. Radili smo puno tu vežbu i on to, mislim da i dan danas radi. Nisam siguran, ali sam ubeđen, smo mi stalno radi to na svaki trening obavezno. Bilo je znači da dodamo loptu, on igra agresivno i bez driblinga da probamo da damo koš. Bez driblinga. Znači moraš da koristiš sve živo, moraš da koristiš finte, dodavanje da utrčiš, da se zaustaviš, da se vratiš, da utrčiš, da kreneš ovamo ako on krene preko tebe, ako on krene preko tebe, da kreneš, odeš na backdoor. Kad primiš loptu, možeš i ovdje primiš loptu, samo da mu daš koš. Kad primiš loptu, on kad izađe, da mu baciš, da uđeš ovdje. Ne možeš da se vratiš na ovu stranu. Opet da probaš da daš koš, da uđeš, da kreneš ovdje, da on krene, pa da kreneš ovdje ako možeš. Znači šta god trebaš uraditi da daš koš. Vežba je mnogo dobra i sjajna vežba. Kao što, znači evo, možete vi da probate, čisto da probate. Sad si ne zagrejan, ali čisto da probaš, da vide oni otprilike šta bi ti radio. Znači, nema driblinga, ti mora daš koš. Možda mu trčiš napred, da mu trčiš nazad, da se zaustaviš, da se vratiš, pa opet da se vratiš na backdoor. Pa nisi ovdje primio loptu, pa da izađeš ovdje, pa on kad ti, on ako ide preko tebe, ti ovdje trzneš, pa napraviš ovo, ovaj okret za backdoor, zumeš? Kreneš ovdje, pa ova suprotna noga prema njemu s ovom rukom, on izlazi tu, ti samo napriš ovdje pivot, pa se vratiš ovdje. Nisi uspio da dobiješ. Cibneš ga, kreneš ovamo. Sve možeš da urediš na ovoj strani terena, a da probaš da daš koš. Znači, ovo je isto i mnogo važno za igrača. Da se trudi da bez lopte, utrčavanjem, da proba bez lopte sa cimbanjem, sa fintama, sa backdoorom, sa direktnim pasom, direktnim utrčavanjem, sa promjenom ritma, sa promjenom pravca, da proba da dođe do situacije da da koš. Nije laka vežba, dobra vežba i za napad i za odbranu. To isto puno treba se radi sa mlađom decom, ne samo dribling, pa ajde. Ne, ajmo da vidimo kako si daš koš bez lopte. Evo, jedno, i tu vidite i talent. Tu kad dođeš da odabereš igrača, tu vidiš talent. Ko zna da zezne, ko zna da isfintira, ko zna kako da prevari i ko ima bršut, ovdje ti treba bršut, i ko može iz takvog brzog šuta da da koš. Ajmo da vidimo šta bi se ovdje desilo. Nije dozvoljen lob pas. Koji lob pas? Rekao sam do ovdje da si igra. Do ovdje. Pa ti sad ne znam kako ćemo baciti lopu. Igra se do ovdje. Hajde. Tako, evo, ovo je gotovo. Ti si trebao se stani. Ti si trebao sad znači ovdje da mu daš lopu. On je utrčao ispred njega, ti si trebao da mu daš lopu. On je trebao sad odavde ili napravi fade away ili ništa, ili trebao da ti da loptu, pa da se ubaci ovdje, može i low post. Znači, se ubaci ovdje, što on bio iza njega. Ili da se izvuče ovdje, da ti vrate se izvuče, da napravi fintu, da ti opet baci, da cimne, da krene ovdje, da se vrati. Ajde. Sad, ne stanj, viš ti sad. Sad ovo je vežba i za odbranu. Ti si vidio da se on tebi ubacio ovdje. Ajde, šta si radio?
Ti si vidio da se on tebi ubacio. Ti mora da ga propustiš, da se boriš, da budeš ovdje ispod njega. Razumeš? Ti ne smeš da mu daš da on bude ovdje. On može samo do ovdje da baci tu loptu. Znači, taj lop će teško da prođe ako ti budeš dovoljno jak da se boriš ispred. I tu se vidi sad ovo što mi pričamo o budućnost, Zvezda, ne znam, Zvezda, tvrda, agresivna. Ovdje ovo ne bi se desilo. Ovdje bi ga ovaj pojeo tamo. Odnao bi ga ispred i stao bi mu ispred i gotovo. A on se odmah preda. Zato što šta? Mekan. Mekan ovdje. Mekan ovdje. Hajde. Idemo. Tako. Bravo. Dobro. Eto, to je otprilike nešto što ja volim da radim. Dalje, šta volim da radim isto? To je znači, Žarko je ovdje, ti si tu sa njim i ovdje je centar, ovdje je centar i ovdje je još jedan igrač. E tako, i ti sada čuvaš njega, evo ti lopta ovdje, ti sad trebaš znači, da odradiš, da čuvaš njega. Treba da budeš agresivan, vrlo agresivan. Igramo deny, znači deny. Znači mora da igraš da budeš agresivan, ne daš da ti ovaj utrči. I ti odavde, znači Žarko, ti odavde, znači ili možeš njemu da daš loptu, ili možeš njemu da baciš loptu, ti ovo sad jako mora da utrčiš tamo. Ako ne možeš da je primiš, može on odmah meni da vrati loptu, pa ja tebi da bacim loptu, pa ti odatle možeš i njemu da baciš loptu. Ili meni da baciš pa da utrčiš tu, pa ako ništa nije bilo, da ja bacim njemu loptu, da gledate vi, vas dvojica, ovdje su dva igrača, da gledaju kako će na koji način da probaju njega da preseku. Evo ti, daj mu loptu tamo. Tako. Ti igraš deny, ovo je sve, tako, bravo. Odliš, ajde. Idemo. Dobro, ajde. Idemo, igraj deny, tako. Odmah, tako. Odmah možda daš koš, tako, bravo, odmah njemu pa ti izađi, tako, ispred njega, tako, dobro, fino. Ti isto kad kreneš ovdje, a Žarko ga vidi ovdje, on može Žarko baci njemu, ti ovdje da utrčiš da dobiješ loptu na dole ispod koša. Ajmo idemo još jedan put. Tako, odmah utrči, bravo, što ne dodade ovo zemlju jevo, evo je ovo loše dodavanje. Pogrešno dalje, sporo dodavanje, sve se to vežba, ajmo. Cineš, tako. Tako, bravo, tako. Utrči tako, bravo, evo, to je dobro. Idemo dalje. Sada, znači, pored ovoga, nismo pričali o šutu, nemamo vremena, ali neke stvari i druge da vidimo šta, kako se isto individualno usavršava igrač. Sad idemo 2-2, ajde, 2-2. Idemo. Sad je 2-2 i tu je sada, ja ću ovdje da budem sa loptom, a Žarko će, znači, trebaju nam šest igrača, kažemo. Žarko će da bude, može i trener, Žarko će da bude igrač koji će da postavlja blokadu, a ja ću da dodajem loptu. I znači, Žarko može postaviti blokadu njemu, igraču bez lopte ili možda postavi blokadu njemu. I uvijek možete da koristite Žarka za blokadu. I sada nema driblinga. I sada opet gledate i vidite ko kako može da rešava situaciju. Ja, znači ovdje je igrač, nisam ja tu. I on isto treba da vidi kako će onda doda loptu. I sada, evo, krećemo odavde. Evo je lopta ovdje. Ti, Žare, ti biraj kome će da podi. Možeš na ovaj pas njemu da postaviš backdoor. Ovu blokadu. Čim je otišao pas, ako je Žarko tu, ti moraš odatle da vičeš ovom igraču da je blok. Ti u odbrani, jasno. Ti znači moraš da gledaš šta se dešava, da budeš ovdje agresivan i da vidiš kad je lopta otišla tamo, da vidiš šta se desilo. Da, i one, isto njemu treba da kaže za tu blokadu. Ja mogu da mu dodam loptu, ti moraš da probiješ tu blokadu. Jasno šta pričam, mogu njemu da dodam loptu, pa onda doda njemu. Ajmo idemo, evo je. Evo ga, opa, gotovo. Ajmo, tri odbrane, na primjer, promjena. Igra se tri odbrane promjena, ovi mogu ceo dan da budu u odbrani. Ajmo, mora da probiješ to. Evo ga, ajde. Vidite kako se sad probijaju blokade.
Kako se probijaju blokade? Pošto nema nikog tu. Čim ti ovaj kaže, pazi blok, on je došao. Znači, možeš sa njim zajedno dođe. Sa njim zajedno da uđeš, da ga odneseš. Ili možda odeš ispod bloka. Između. Hajde da vidim, evo. Evo, opet blok. Pa ajde, prođi, prođi između. Rekao sam ti, ili ga odnesi ili prođi između. Evo je. Ajde. Ajde. Tako. Idemo. Može. Ajde. Evo ti ovde, bacimo loptu. Dodaš loptu njemu. Sad on. Pa vidiš ti sad ovde, dođi vam. Dođi vam. Evo. To su osnovne stvari. Sad on mi kaže pazi blok. Ja ću dodam ovde ispod, je li tako? Ili ću ovde, ako on kaže pazi blok, pazi blok, hajde pazi blok, ja ću uđem ovde. Kao što ovi tamo, budućnost i zvezda. Tu nema bloka. Nema bloka. Koji blok? Nigde nisam vidio da neko dobije ostav blok. Samo ga primi ovde i samo ga odnese. Blok, blok, on ga samo odnese ovde. Evo. Kakav blok? Hajde. Ili između. Hajde. Između. Tako, tako. Hajde, pa ne da idi zajedno s njim. Idi zajedno s njim, odnesi ga. Hajde, prođi između. Hajde, između prođi. Idemo. Hajde, ti sad, talo, između prođi. Tako, tako, bravo, odlično. Odlično, hajde. To je druga stvar. Hajde, idemo, odmah prebaciš tamo. Kreni. Tako, bravo. Odlično, odlično. Fino. Hajde. Tako, hajde, Talić. Tako. Blok leđa. Pa hajde, probaj da ga izneseš, bre. Ili ga iznesi, ili ga iznesi, ili ga pošalji, znači, preko bloka, dođi ovo. Ako ne može to, hajde, kreni. Iznesi ga, pošalji ga ovde, evo ti ga, blok ovde, dođi ovde. Hajde. Idemo. Igraj, tako, hajde. Promeni stranu. Dobro, dobro. Znači, ovo je mnogo važno i za napad i za odbranu, da dobijete čvrstinu i u napadu i u odbrani. Druga stvar što sam teo da vam pokažem, što se mnogo koristi, a što se ne vežba, to je taj close-out igra, znači na weak side-u. Na neopterećenoj strani stalno se dešava situacija gde napadač stoji i čeka. Odbrana je ovde na neopterećenoj strani sa ekstran pasom. Ti mora da budeš ovde na neopterećenoj strani zbog pick and rolla, zbog odbrane koju ćeš da, s kojom ćeš da proba da sprečiš to, taj pick and roll unutra u reketu i znači obično posle toga ekstra pasom igrač prima loptu i ti odavde moraš znači da odradiš i da probaš da u odbrani gledaš da ne primiš jeftin koš. A takođe i u napadu napadač osim šuta treba da zna da je close out igra mnogo važna i za napadača da zna da probija. I najprostiju vežbu, to svi radite, a to mora puno da se radi, to je isto odlično za razvoj igrača. Kad sve ovo uradite ovde, i šut, i polazak u dribling, i finte dodavanje i sve, znači najprostije stavite dva igrača, ovde je trener, tu vežbu ste vratno svi radili, ali je mnogo važna vežba, ti si ovde, evo ti ovde na plavoj liniji, ti budi na ovoj žutoj, ti budi tamo malo dalje od žute linije, ti si u odbrani, ti si u napadu, posle toga ćete ova dvojica da budete odbrana napad, ti imaš loptu ovde, ti se pomeri, ti se skloni, igramo jedan na jedan, ti si majstore ovde, stani ovde, evo ovde si, tu treba, otprilike ti si u napadu. I sada će on da baci loptu Žaretu i kad baci loptu Žaretu, on mora da trči, Žaret, ti samo malo dalje, izvini, malo dalje, on mora da trči ovde i mora da te zaustavi. U close outu da ga zaustaviš. A ti moraš, pošto si u velikoj prednosti, ti moraš da odeš i da zakucaš loptu. Pošto ne možeš da zakucaš, položi. Ajde. Sad mora da trči. Ajde, trči. Probi, evo. Ti mora da braniš, tako. Ali nisi mogao da braniš. Ajde. Znači,
insistiramo u 80% slučaja da ovaj igrač mora da položi, završi. Ne da šutne. Najlakše je da šutne. Ako šutne, a promaši, trči do centra i vraća se nazad. Hajde. Dobro. Na tri odbranjene se menja. Stalno na tri odbranjene se menja. Hajmo. Trči. Probi ga. Dobro. Znači, mnogo važna vežba za close out. Da on dobije samopouzdanje, da nije samo šut. Nešto. A ti moraš da ideš tamo. Znači, idemo na jednostruku rotaciju. To se zove jednostruka rotacija. Ako si uspeo ovde da ga zaustaviš, ako je krenuo, ovaj igrač mora da krene na prodor kad primi loptu. Da li levo, da li desno. Ako je krenuo na ovu stranu, dođe on. Ako je krenuo na ovu stranu, znači primio, napravio fintu, krenuo na ovu stranu, on mora ovde da ga zaustavi, na ovaj pas moraš da se vraćaš nazad. Jasno što pričam. Igra se 2 na 2. Ajmo da vidimo kako ćemo to uraditi. Ajmo. Trči, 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 probije mali. Tako. Dobro. Dobro, oni su sada ladni i on ne može da izlazi tu. U suštini videli ste otprilike šta je ideja. Ideja je, znači, close out, da se vrlo brzo, oni mora tu da trče baš jako i snažno, da probaju da odbrane, da podižu ruku, da se spuštaju dole, da se probija na obe strane. To je nešto što isto mnogo treba da se radi na individualnom razvoju igrača. Da radi, da zna kako da reši close out. Ovo je sve close out, primaš loptu, imaš prednost, nemoj samo da se oslanjaš na šut. Ako imaš šut na treningu 10-9, svaki put kad šutneš trojku, šutni, brate, trojku bez problema, ne treba ti ulaz uopšte. Čim imaš 10-7, to je već problem. To je već, znači, na utakmici oko 30% šut za 3 poena, to nećemo. Znači, 30% šut za 3 poena, bar na ovom nivou gde bi mi trebali da igramo ovaj moj tim, to nije dobro. To nije dobro. Znači, sve preko 40% je dobro. 40% šutiraj, da bi imao 40%, mora da bude 10-10, 10-9, da šutiraš trojku, 10-8, nekad. Ali 10-9, to je to. Ili svaki put post treninga 10 vezanih, 5 pozicija za 3 minuta, 4, idi kući. Znači, to je problematično i zato vičem i zato pričam vama, close out, učite igrače da idu na close out, da idu na kontakt, da ulaze u meso, da nose tu loptu, da nauče, da igraju kontakt. Koliko ima sati, ili imam još nešto da im pokažem ili ne? Koliko ima sati? Koliko? Jeste nervozni ili da pričam? Teo sam da vam pokažem još pick and roll, kako učim igrače da koriste pick and roll. Bekovi. Ako imate strpljenja, ako nemate, drugi put. Dobro. Evo, šta radimo? Znači, mnogo nam je važna ta igra pick and roll i sami znate da je sad 90% napada pick and roll igra i ako ne znaš u pick and rollu da odradiš kako treba sa loptom, onda, znači, praktično tvoj tim je u velikom deficitu sa napadom i ne možeš da igraš ovu savremenu košarku. Videli ste šta se radi danas. Malo se kao uđe u 2-3 kretnje, čisto onako da malo spomeraš odbranu i odmah pick and roll. Odmah dolazi igrač, oni rašire, svi lepo šutiraju i najjednostavnija košarka. I tako se igra sad. Savremena košarka više retko ko više iz onog duplog onog stagerta iz nečega izlazi i daje koš, to što je odbrana mnogo jaka i mnogo prljava. Sudije više ne sviraju ništa, to više ne zna šta je faul, šta nije faul. Vučete sa dve ruke, gurete u bloku, razbija blokadu. Nije faul, znači od akcije nema ništa. Uvijek ti ubije akciju i onda pick and roll. Pick and roll kad dođe, ako ovaj igrač sa loptom zna da reši pick and roll, znači zna da doda igru 2 na 2, zna sebi da napravi prostor da on može da šutne, zna da na onoj weak side
što vi kažu, neopterećenoj strani, zna da nađe igrača, jer uvek pick and roll kad braniš, braniš otprilike sa te neopterećene strane, obično iz ćoška ako ima dva igrača. I onda ovaj ako zna da nađe tog igrača, ekstra pas, dobar šuter u ćošku, doviđenje. Samo trči odbranu. Ali je mnogo bitno da ovaj igrač ovdje sa loptom zna neke stvari da proceni. Znači ovdje ako imamo igrača koji ima loptu i dolazi nam blok, evo. Aljoša će da napravi blok, a ti pošto si ovako malo jači, ti će znači da čuvaš igrača koji pravi blokadu. A ti čuva znači igrača koji pravi blokadu. I sad on ovdje ima blok. I sada, znači treba da razlučimo, ovaj igrač treba gleda par stvari. Ako je blokada napravljena dobro i ako je igrač koji njega čuva, ako je igrač u dobrom znači položaju, u dobrom položaju da je znači došao u ravni s ovim igračem. Ajmo, idemo na drugu stranu, zato što ovdje ne može se vidjeti. Znači, blokada postavljena, igrač je došao baš u ravni s ovim igračem, malo ga je ovdje zadržao, mada to ne sme da se radi, ali, evo, u kontaktu je s njim, u dobrom je položaju, ne može ovaj nikako da prođe ovdje. To je znači signal za ovog igrača ovdje da on treba da napadne znači ovog igrača koji se sprema da iskoči. Znači mi insistiramo ovdje da ovaj igrač napadne njegov kuk. Znači mora da bude uporan i da napadne kuk. Ako je ova ruka ovdje dole da proba da napadne kuk, da izvodi faul. Znači odmah da krene na centra i to je faul od centra. Čim je izbacio ruku, a ti si odmah otišao na njegovu ruku i napao si ga na kuk. Ja sad nisam teo da uđem u kontakt da se ja ne bi povredio, malo sam ato. Ali igrač sa loptom ne smije da razmišlja o tome, on treba da napadne znači centra i da ide na faul. I dva puta kad centar tako iskoči, a ti si uporan i dobar, on više neće da iskače, on će da promene tu odmah. Ako vidim da nisam imao dobar položaj, da sam malo zakasnio, da je on iskočio kako treba, onda ću ja jednim driblingom da ga odvučem i opet da napadnem. Opet da napadnem ovog centra i da gledam, znači, u drugom driblingu, već u drugom driblingu da rešim. Znači, odavde i opet napadam centar, već gledam u drugom driblingu da rešim tu situaciju. I to je, znači, mnogo važno da se igrač ovaj sa loptom ne uplaši. Druga stvar što može da se desi, da ako su oni mnogo dobri odbrambeni igrači, da ja, znači, kad on iskoči, da ja se zaustavim, da zaustavim taj dribling i odmah ili odavde, da odmah dajem centru koji će napraviti, znači, short roll, i odmah će ovdje da primi loptu i odavde, znači, već imamo višak, već ovaj centar odavde može da gleda, ovdje su već tri igrača, protiv četiri naša. I već odavde mogu da gledam kome ću da dodam loptu, gdje ću da spustim, da prođem, da dodam loptu, da dobacim. I znači, to su stvari koje mora već kadeti moraju da znaju. Već u kadetima, ako mislite da igrate ovaj pick and roll, i mislim da treba se igra u kadetima, to je već otprilike 16 godina, tako? 16 godina, tu već treba da se prepoznaju te situacije. Druga stvar što možda se zadesi u toj odbrani kad ova iskoči. I to je isto mnogo važno da se vežba i to ćemo sada pokažemo kako vežbamo. Druga stvar, ako ovaj centar je malo zakasnio sa ovim iskakanjem, evo ga ovdje ovaj prolaz. I sad tu treba da se vežba ovaj igrač sa loptom. Treba da zna da li je prolaz veliki ili mali. Ako je ovaj veliki prolaz, on znači može samo jednom promjenom između da prođe. Ako je mali prolaz, znači ako je mali prolaz, on opet znači mora da ih razvoji. Znači on mora znači da napravi promjenu i ovom desnom rukom znači ispod njih, znači da prođe sa dva driblinga kratka desnom rukom i da prođe znači između. Čim je prošao između, već smo znači odavde, već smo znači to rešili. I već imamo i situaciju 4-3. I to je već gotovo. Znači,
kod iskakanja vežbate igrača, da ovaj iskoči jako, da ovaj može odmah, znači da napadne igrača na kuk, njegov kuk i na njegovu ruku, ili da napravi jedan dribling od i da opet bude uporan da napravi igrača i već tu da proba da deli tu loptu, jer ovaj igrač, ovaj odbrambeni igrač već je prošao između. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar koja može da zadesi vaš tim, da oni igraju odbranu malo niže dole. Kad oni igraju, znači, malo niže dole, to je idealna situacija za 2 na 1 igra. Znači, on čim se otvori, znači, to je pas i to je gotovo. Znači, treba da nauči odmah ovaj kako će da se otvori, kako će ovaj da doda tu loptu, kako će da se to reši, ili da ovaj kad prođe, da proba preko trećeg tamo, ako ima nekoga, da mu odmah baci tu loptu. Kao što možemo da pričamo, ali ja sam samo teo ovoj igri 2 na 2 da pričam, i kad kod iskakanja da isto ovaj igrač može se zaustavi, da baci tamo loptu i da to reši. Danas se mnogo i koristi ovaj slip, što vi kažu slip, da ovaj kao krene u blok, krene i samo potrči. I ti mu odmah baciš loptu, pogotovo u ovoj odbrani prvoj sa iskakanjem. To je mnogo, mnogo lekovito i to odlično prolazi. Ali mi opet pričamo o ovom igraču sa loptom, kako njega učimo da reši te situacije. Znači, u ovoj situaciji to je da kažemo da je malo pomeren igra, znači on može odmah se otvori, možemo odmah da mu dodamo loptu i odmah da imamo tamo više. I da kažemo u ovoj zadnjoj situaciji, to je dovoljno da znate, u ovoj zadnjoj situaciji kad je centar malo niže dole, kad je napravljen blok, ja sam lepo ovdje naučio mog igrača da koristi blokadu, kad god dolazi blokada, da uvek uđem niže sa njim, ovdje, da bi mogao da koristim blok. Da uđem niže, mnogo je bitno. Da ovaj igrač se zadrži na ovom igraču, da ja prođem pored ovog. Znači, kad god ja tražim neku blokadu, ja okrećem se i idem niže. Evo ga, sad je ovo dobar ugao meni za blok. Ako stojim ovdje i ako krenem, ako mi on ode, ništa nisam uradio. Znači, moram da navučemo ovog igrača da se zakači na blok. Moramo to da vežbamo igrača. Isto vežbam igrača kad god dolazi blok. Da krenem ka tom bloku, pa se vratim, pa od bloka ga napadne. Ako je on spreman. Znači, napravim ili driblam i sad je blok. Ja napravim fint koč tamo, pa prođem. Ili navučem ovog igrača. Navučem, pa on je mnogo agresiv. Pa sad krenem ovdje, pa se vratim, pa sad ga opet navučem na ovaj blok. Sad je igrač malo niže dole. I sad nam je ovdje mnogo bitno. Tu morate sada da učite igrača. Kad god prolazi ovaj blok, da se malo zadrži da čita. Da ne ide glavom bez obzira. Da se malo zadrži da čita. Da malo zadrži ako treba ovog igrača. I onda ima 2-1 situaciju. Znači, malo ga zadrži. Ili da on kad napravi blokadu, a ja sam dobar igrač koji može da šutne iz pull-upa, da napravim ovo, da izvučem, da igram 2-1, onda će posao onda se odvoji ili da idem na šut. Da napravim što oni kažu to zmiju. Znači, da sam strpljiv kad primam blokadu, kad prolazim blok, da sam strpljiv, da gledam. Da ne krenem odmah glavom kroz zid. Da gledam, da vidim da li je to 2-1. Pa tek sad navučem drugog igrača, pa mu bacim preko ili mu bacim taj pas. Ili bacim tako nešto. Znači, kad god vidim situaciju da ovaj ne iskače, moram da budem strpljiv, da se malo zaustavim, da vidim malo šta se dešava, pa da krenem, možda ću da krenem ovdje na ovu stranu. Možda će da bude bilo šta. I zadnja stvar što tu uvijek se radi, znači kad ode igrač ispod bloka, mi radimo repick, je li tako? I sad on tu treba da vidi kako će on
sad ovdje da krene da odigra 2 na 1. Ili da učite igrače koji nemaju šut, da igrač kad ode ispod bloka, da se zaleti i da krene slobodno na prodor. Slobodno na prodor, ovaj je uvijek malo u kašnjenju kad ode ispod bloka, pogotovo kad oni kažu puš, gura idi ispod, da ovaj se zaleti i da proba to da reši. Znači ne mora da budeš ni dobar, ne mora da budeš ni dobar šuter pa da, da igraš pick and roll. Možda budeš i lošiji šuter, kao Stefan Marković. On je odličan pick and roll igrač, sad je počeo i da pogađa. Ali on je pre toga sve, kad su mu išli ispod, on je uvijek išao na prodor do kraja. Znači mora i to da se nauči igrač. Repik i sve u redu. I uvijek, znači ko je loš šuter, on uvijek, znači, isfolira. Pik na ovu stranu, ponovno ode under, pa se igra tu malo, pa ovaj opet napravi repik. E sad on krene. Sad on krene da probija i onda nema ispod. Kad ti ode jedan put ispod, pa ti napriješ ponovo blok, više nema ispod, onda je 2 na 1 igra. I to je mnogo važno isto da se to odradi. I to se sad vežba, najprostije, krenete za zagrevanje. Ja sam krenem sa igračem. Ja sam i kažem mu duboko, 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 znači da je on to duboka, odbrana je duboko i on krene pored mene kao da sam ja blok i posle toga sam ja odbrana. I onda sam ja odbrana, on mora se zadrži, da se zadrži i sada odjedanput odavde da krene na... Isto učimo i vežbamo igrača na onaj floater, na onaj runner što kažu Amerikanci, na onaj, kako vi to kažete, onaj tear drop, znači odavde pa da baci, a centar je ovde, da mu baci, da mu gurne iz jednog driblinga, op, da ide na taj floater, runner. Znate na što mislim, ovaj šut? E taj šut isto treba se vežba. To nije šut ovako. To je šut koji, znači treba da ide, kad baciš, da lopta ide flat, ravno. Da je gurneš ovako iz dlana. Iz dlana da je gurneš i odmah laka da vraćaš nazad. Da ona dobija parabolu jednu veliku, ali se lopta ne vrti, nije to šut ovakav. Znači to isto mora se vežba. I onda znači ja stanem ovde i to vežbam. Individualni razvoj igrača, 1 na 0 kad dođemo, kad radim. I ja mu pričam sad duboko, duboko, duboko. On ide to, ja ga navučem, on ode tamo. Onda me navuče ovde, pošto je duboko, pa napravi ovu zmiju. Pa dođe, pa šutne. Pa onda navuče me, pa napravi tu zmiju, pošto je centar dole. Napravi tu zmiju, on juri. Ja se sad vratim, hop, pa idem na šut. Znači, stalno nešto obupetljam. Onda mu kažem, napravim blok, kažem under, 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 on znači povuče, pa opet, under, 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 pa opet vuče, pa sad jako krene na prodor. Pa se ja otvorim ovde. Znači, bude mi napad i odbrana i pričam mu stalno. Stalno mu pričam. Pa onda ovde krene, pa mu kažem, on krene ovde, pa kažem catch, catch, catch. On treba, znači, jako, znači, od jedan puta me vidi jako, može i iza leđa da promeni, može da napravi taj split. Može i odavde da promeni. Može nisko dole, kažemo, short, short. Nisko dole da ode dole na polaganje. Pa onda ako imam asistenta, onda mu dam zadatak. Da krene na taj prodor, pa mi je tamo asistent. A ja sam ovde, pa krene jak na prodor, pa krema imamo sad dodavanje. Pa radimo dodavanje, hook pass. Ili dodavanje sa dve ruke u reketu. Izna, čim je dodao, odmah istrčava ovde, prima loptu. Odmah zovem pik, odmah odavde, opet pik. A možda ide šut. Obično, kad radim, imamo asistenta. I s jednim igračom, sa dva igrača, dva beka. I onda radimo taj pick and roll i stalno pričamo, ne treba mi odbrana. Ja sam i napad i odbrana. I stalno se to ponavlja, svaki dan, 10-15 minuta. I tako ljudi onda nauče da igraju pick and roll, što je broj jedan. Mnogo važno da naučiš da igraš pick and roll. Ili ima nekih pitanja? Nešto što vas interesuje?
Već pa mi je muka, vidim ja. Ajde, hvala vam. Hvala.